te ovde se posvađaš ovi za kašike, viljuške. Ne vreme što uvijek 400 osobe uzmu viljuške. Pa četiri imamo samo, pa daj, malo pusti da uzme ljudi koji slave slavu. Četiri viljuške imamo samo. Ovi dođe, nema ni tanje. Ja sam rekla da ljudi nije meni ne pađa. Ja sam tolerantna. Ja to ona rekla. Ona je inače tolerantna. Ona jeste, ali on je... On to pobije stvarno, Jeffson. On je veći klinac. Da, on je veći klinac. Nisam šta sigurno koji to pripoče. On je ne, Jason je došao u porozumu da nema stvarno mesta, ali nije ni mesto ni vreme da se sad raspravimo o toga. Ja ste prebacio tamo. Treba sam ja ustati. Pa nema gde da se sedimo. Mi tu sedimo da tako pet meseci. Pa ne, vidiš ti kako dođu. Izbore se ljudi. Za tri dana se izbore. Ne, pa neš. Ti si tu došla i ajde sad sjela si kod njih i klopili smo se. Pa jeste. Mi žika pričao s bezim. Zašto sa tom bundom? Ali možeš da budeš bre tolerantan, bre. Ako nisi tolerantan, i ovo vreme... Znam da se posvađaš nekim ovako. Ali možeš da imati mater to. Ti meni. Runić! Evo!